Ne znam što. Ako hoće ona kaže što je uradila napolju, mi ne pada na pamet, jer mene je sramota da to kažem uopšte. Iskreno. Šta? Da, da. I evo vi recite, da li je to dno dna ja ili nije. Ja sam to njemu rekao. Da sam znači, rekao meni se ona mi se od tad, ne mogu da kažem zgadila, ali ne mogu da, jasno, ne mogu da verujem. Da je našla nekog desetog... Zgadila sam ti se, kako sam ti se zgadila. Da je našla nekog desetog, pa ajde. Ali to, sa nekim... Eto, to su tvoji se ortaci. Ja, alo, i to prvo, je poštovanje. Kao prvo. Da, ne, to su nji, tvoji ortaci. Alo, ti! Tvoji drugovi su gledali o tebe, alo, razumeš? Ti si raširila noge s nekim s kim sam te ja upao. Ja sam alo. Raširila noge. Da, brate, ti si dno, jebote. Ja sam tu radila ti si dno. Zabole me tri kurca da čeka, mi pa ne, ja sam ti to rekao. Ti si dno. Kod mene u ti krevet, si dno. Što znači da... I ti si ušla ovde da se meni usereš u život. E, pustat ćeš se kurac meni u život. To znači da si svestan svega danas, i svestan si koliko od danas, si, koliko si grešao, mene, ti bi prešao preko milijon stvari, ti zasužio jedan jedini marketing, niti bilo šta, niti bilo kako.